Osoblje opšte bolnice Pirot zajedno sa osobljem Doma zdravlja je prostorno, tehnički i kadrovski spremno da odgovori svim zahtjevima ministarstva za dobrobit naših sugrađana. Jedino što bi mogli da apelujemo na naše građane da zakažu preglede kako bi što brže funkcionisalo, što bi brže funkcionisali kad dođu na pregled. U kom smislu da zakažu, da zovu? Biće određeni brojevi telefona, tako. Koji su sam veće da potrebno brojevi? Znači nešto 305, 308. Dobro. Biće to obavešteno, znači biće brojeva telefona na kojima će moći da zakažu preglede i onda će sve to lakše i brže funkcionisati.